pre 10 godina, osvajanjem mundijalita, vratio se u domovinu da eventualnim čudom na Wembleyu pokuša da povrati narodu veru u državni tim. Uoči prvog obraćanja pred srpskim novinarima, 3 dana pre nego što će njegovi puleni u Londonu igrati utakmicu četvrtak 20:45 sa timom koji je Orlove u septembru ponizio na Marakani 5:0, mnoga su pitanja čekala na odgovor. Da li se A reprezentacija posle dužeg vremena vraća na formaciju sa četvoricom pozadi, kakav će fudbal igrati Nova Srbija, zašto se nije desio povratak Sergeja Milinković-Savića, ko je prvi golman Srbije, da li je kontaktirao Dušana Tadića. Na sva je odgovorio Paunović, a za oko 50 minuta konferencije. Ušao je novi selektor u salu za konferencije i pozdravio se sa apsolutno svim prisutnim novinarima i kamermanima, a bilo ih je bar 50-ak, a onda se obratio prisutnima pre nego što je počeo da daje odgovore. Na prvom mestu da se zahvalim što ste došli na moje predstavljanje. Poslednji put smo se videli ovde pre više od 10 godina. Bez obzira koliko daleko bio, uvek sam pratio naš fudbal. Čast mi je da mogu da budem ovde i da predstavljam našu reprezentaciju. Mislim da je jako bitna komunikacija koju treba da imamo u budućnosti. Za naš tim je jako bitna vaša podrška. Otkrio je Paunović koje korake preduzeo FSS kako bi ga angažovao, zašto je u trenutnom delikatnom trenutku odlučio da prihvati poziv i otkrio da li je ranije bilo poziva. Ključna stvar bio je dolazak Branka Radujka i Nikole Lazetića u Madrid. To je prvi put da sam video da postoji mogućnost da dođem. Od tada je sve išlo u dobrom pravcu. Ja sam ovo dugo priželjkivao, ali se okolnosti nisu poklopile. Bilo je kontakata i ranije, ali sada se uklopilo da sam bio slobodan i da je Srbija tražila selektora. Shvatio sam to kao svoju dužnost. Rekli ste da situacija nije laka što se tiče plasmana, ali shvatam to kao izazov, svoju dužnost. Prevashodno sam želeo da znam da je moment da sa grupom igrača, dopunjenom sa još talentovanih igrača, da je poslednji trenutak da radimo zajedno, da veliki izazov pretočimo u prednost i šansu za nastavak dalje saradnje. 10 godina je dugačak period za igrače. Karijere su kratke. Podrška igrača je ono što sam tražio. Zbog toga sam ovde, pored ostalih stvari koje sam već naveo. Posle čitave decenije 48-godišnji stručnjak ponovo je kod kuće, a postoji dosta koraka na putu do toga da kuća zablista, da sve bude cakum pakum. U razgovoru sa igračima sam prepoznao nekoliko problema. Podrška publike, javnosti. Isto tako žele jasnoću u svakodnevnom radu. Prvo što mogu da uradim sa njima, da im vratim međusobno poverenje i veru, da je moguć plasman na mundijal. Veru da možemo da napravimo rezultat u duelu sa Engleskom, pa da sa Letonijom imamo šansu za baraž. Ne kažem da uzajamno poverenje nije postojalo, ali potenciram jer je to ključna stvar, rekao je Paunović, pa otkrio detalj koji jasno pokazuje njegovu trenersku posvećenost i okrenutost detaljima. Dobili smo dan više, pomerili smo put za Englesku za sredu posle jutarnjeg treninga. Moći ćemo više da se posvetimo nekim principima igre. Nema potrebe da pričam previše o Engleskoj. Fokus je na nama, na radu i pripremi, uz naravno poverenje javnosti. Situacija sa ugovorom Veljka Paunovića nije jasno definisana. FSS je objavio da je selektor došao da pomogne zemlji u teškom trenutku i u duelima sa Engleskom i Letonijom. Prema rečima višeg trenera Ovijeda, nije bilo vremena za pregovore o dugogodišnjem ugovoru. Sve se jako brzo desilo sa mojim dolaskom. Prvi odgovor je bio lični i ljudski. Počeli smo razgovor o dugogodišnjoj saradnji i bez fokusa na ove dve utakmice. Želeo sam da razdvojim te dve stvari. Da se što pre nađem sa momcima u izazovnoj akciji. Nije bilo vremena za priču o ugovoru. Morali smo da donesemo brzo odluku, a bit će vremena za pretek do marta. Želim da vidim odgovor igrača na zahteve za ovo okupljanje. Sve ima širinu. Primaran fokus je sada da napravimo najbolji rezultat i budemo u baražu u martu. U svim medijskim anketama Paunović je okarakterisan kao apsolutna želja naroda. Na kormilu Orlova našao se čovek koji samo uz netaknutu autonomiju u radu može da povrati veru u državni tim, desetine hiljada ljudi na stadionima. Moj moto je da uvek može bolje. Svako može da traži poboljšanje samog sebe.
U svim fazama možemo da se poboljšamo, ali prvenstveno globalna organizacija igre, da se definišu uloge svakog igrača u sistemu u naredne 2 utakmice. Ponašanje bez lopte takođe, to su faze koje daju dobru osnovu ekipi. Time poboljšavamo samopouzdanje i međusobno funkcionisanje igrača. Ako se dobro braniš, bit ćeš nepobediv, ali da bi pobedio moraš da napadaš. Sa loptom ne želim da ekipa izgleda neorganizovano, ne želim da vidim strah. Da budu mudri. Fudbal je igra, strategija, nadmetanje, gde detalji odlučuju rezultat i pobednika. Na spisku trenutno nema perspektivnih tinejdžera poput Mihajla Cvetkovića i Andrije Maksimovića, ali će talentovana deca u budućnosti sigurno biti opklada Veljka Paunovića. Kod mene je mlad igrač uvek projekat. Trenerski uvek stimulišem, pomažem, ali to zavisi od 2 strane. Da imamo takav odnos da se osjećaju dobrodošlim. Ne gledamo u ličnu kartu. Da postoji potencijal, zrelost, odnos prema kultu reprezentacije koji želimo da izgradimo. Dokle god budem bio ovde, želim da se poštuje reprezentacija. U razgovoru sa trenerima Gordanom Petrićem i Batom Mirkovićem detektovali smo i ozbiljan problem. Reprezentacija mora da se poštuje, da se odgovara na pozive, da se ne izmišljaju povrede. Radit ćemo na uspostavljanju kodeksa, konsekvenci za one koji ne ispunjavaju obaveze reprezentacije. Voleo bih da svi mladi igrači čuju ovu poruku i da znaju da od njih zavisi. Nije Paunović definisao da li će se Srbija posle dugog perioda igranja sa 3 štopera vratiti na formaciju sa 4 u zadnjoj liniji. Sve varijante su moguće. Istina je da ja volim da igram u formaciji sa 4 odbrambena igrača, ali to je samo polazna tačka jednog sistema. Bitnije je koji igrači igraju na tim pozicijama, kakve zadatke mogu da izvršavaju, što se tiče modela igre i timskog nadmetanja sa protivnikom. Imam ideju, ali ne mogu da kažem u ovom trenutku definitivno moju odluku što se tiče sistema. S tim u vezi poslednjih godina mnogi igrači A reprezentacije nastupali su van svojih pozicija. Andrija Živković je eklatantni primer momka koji je u klubu igrao krilo, a u reprezentaciji krilnog beka. Volim da igrači igraju u sistemima na koje su navikli, da igraju na svojim pozicijama gde imaju najbolji učinak. To je važan faktor i kriterijum. Sistem, uloge, da budu prilagođeni njihovim kvalitetima. Zna selektor jasno šta mu je cilj i sitne korake koje će pokrenuti lavinu. Zna selektor jasno šta mu je cilj i sitne korake koji će pokrenuti lavinu. Cilj je povratak podrške i poverenja na naše najveće stadione u Beogradu. Moramo da se fokusiramo na male zadatke koje momentalno moramo da sprovedemo. Da igračima, da im vratimo poverenje, samopouzdanje. Da jasno znaju funkcije na terenu. Tako ćemo pokrenuti dobru energiju, to znači dobre rezultate, a oni će vratiti publiku i Srbiju na velike stadione. Samo mogu da kažem da sam beskrajno zahvalan za utisak naroda o meni. Shvatam to kao veliku odgovornost da opravdam, da sprovedem. Spreman sam za teške zadatke i misije. Kao što sam rekao Branku i Nikoli na sastanku u Madridu, uvek možete da računate na mene. Moramo da se izdignemo iznad ličnih poteškoća, situacija koje mogu da se prevaziđu ako gledamo da je naš narod iznad svih nas. Moja uloga je tu jako važna, ali i naših navijača. Srbija, Chicago, Reading, Chivas, Tigres, Oviedo, Popet Srbija. Ovog puta najzahtevnija moguća pozicija. Najveći izazov svakako. Kroz karijeru idemo na više izazove. Ovo jeste najveći izazov do sada. U tom gigantskom izazovu podskup jeste i utakmica sa Engleskom na Wembleyu, gde je Srbija grešila pred 2 meseca kada je primila 5 golova od Engleske na Marakani. Englezi su ekipa gde je puno tih nosilaca igralo u mlađim kategorijama, u drugim ekipama, pa ulazili u prvi tim. Ispunili su proces i sada su najbolje verzije sebe. Biće jedan od favorita za svetsko prvenstvo. Iz svake utakmice se izvuče pouka. Falilo nam je učestalosti. Da smo više bili na strani lopte, a ne bez lopte, voleo bih da potenciram ono što je bilo dobro, a da ubacimo novitete. Prevashodno se videlo da smo u prekidu izgubili utakmicu. Prekidi treba da se poboljšaju i da imamo plan kod ofanzivnog prekida. Mora da se veruje u taj plan, da se sprovede kako treba. Uvek ćemo tražiti od igrača da izvrše akcije kako treba.
Bez preciznosti ne može da se igra. Svako mora da shvati svoju ulogu i da uradi najbolje što može. A može li Wembley da bude injekcija motivacije za Orlove? Što se tiče Wembleya, gledao sam par utakmica. To je jedan od razloga zašto sam prihvatio ovaj izazov. Veličanstvena scena, taj stadion nosi nešto jedinstveno, velika motivacija. Želim da je prenesem igračima. Za neki je to događaj jednom u životu. Ne samo da treba da se pojavimo, nego da napravimo nešto za pamćenje. Priča je selektor uopšteno o svojim orlićima. Što se tiče generacije, momci su pokazali dosta u svojim karijerama. Na stranu okolnosti, očekivali smo više što se tiče reprezentacije. Još ova grupa može da izvuče najbolje iz sebe, a zadatak mi je da doprinesem tome. Imao sam kontakt sa mnogim momcima, gledao sam da im pomognem u razvoju karijera i dan danas verujem u svakog od njih, rekao je Paunović, koji se ne plaši nedostatka igrača na određenim pozicijama, na primjer bekovima. Povredama smo izgubili Mitrovića i Maksimovića, to je najveći peh, a na spisku koji smo napravili pokrivamo te pozicije. Gledat ćemo da izvučemo maksimum iz toga. Treba da pronađemo u nastavku još talenata sposobnih da obavljaju zadatke. Paunović je govorio i o svom stručnom štabu. Želim da razjasnim moj odabir stručnog štaba. Dosta stranaca, iskusnih ljudi sa kojima sam radio. Do skoro sam u Ovijedu spremao utakmice protiv Real Madrida, Barcelone, načih ekipa u Španiji. Kako se ova misija iznenada pojavila, očekivano je bilo da dovedem uigrani tim sa mnogo iskustva. Gledat ću da uklopim moj stručni štab sa ljudima iz Srbije. Acu Rogića, na primer, posebno sam zahvalan Marku Nikoliću, kojem sam tražio dozvolu da pričam sa Acom i on mi je izašao u susret. To je veliki primer kako svi možemo da doprinesemo. Kroz razgovor smo pronašli puno naših mladih trenera koje želimo da uključimo. Ja uključujem, ne isključujem ljude. Želim da sve te mozgove uklopim jer oni imaju vrednost. Važno je da imamo fudbalski pristup. Imao sam sastanak sa stručnim štabom i jezička barijera ne treba da postoji jer svi pričamo fudbalskim jezikom. Odgovor na pitanje o odnosima ljudi u srpskom klupskom fudbalu koji se naslanja na reprezentativni nije bio dugačak. Nikada nisam izgubio kontakt sa našim fudbalom, ali drugačije je kada sam prisutan. Potrebno mi je da upoznam aktere koji su se promenili dok ja nisam bio tu. Ne želim da me remete stvari na koje ne mogu da utičem, na stvari koje mogu da nam budu prepreka u direktnoj misiji koja je ispred nas. Tokom dana Veljko će u sportskom centru u Staroj Pazovi okupiti svoje pulene i odraditi prvi trening. Prva slika ću im biti ja. Tu sam ispred njih, verujem u njih. Želim da se izbaci reč strah, a izazov je dobra reč. U prošlosti smo bili najbolji kada je bilo najteže. Moramo maksimalno da potenciramo dobro u nama. Treba to da ispoljimo i pokažemo, rekao je Paunović, pa odgovorio na pitanje da li bi u nedostatku Aleksandra Mitrovića njegov kapitan sa Novog Zelanda, Predrag Rajković, mogao da dobije traku. Kapiteni, grupa crnih pojaseva. Volim tako da nazovem igrače sa iskustvom, statusom, uticajem na javnost. Izvršili su veliki uticaj na mene i oni su bili u razgovoru sa Sergejem, pričalo se i o kapitenskoj traci. Sve je jasno uspostavljeno. Želim i ovde da obavimo razgovor uživo, ne preko kamere, da bi sve dobro funkcionisalo. Disciplina, rad, poštovanje, satnica. Aleksandar je vrhunski lider. Puno je pomogao u poznavanju sa igračima. Vanja Milinković-Savić od Evropskog prvenstva ne igra za reprezentaciju Srbije, ali tu su još dvojica odličnih golmana, Đorđe Petrović i pomenuti Rajković. Svakako da momci dolaze spremni da daju maksimum, da se bore za mesto u timu. Gledat ćemo da zadržimo takvu konkurenciju. Ako neko nije izabran da počne utakmicu, treba da shvati da je potreban reprezentaciji kao podrška. Najvažniji su igrači koji završavaju utakmicu. Da se odbrani ili promeni rezultat. Svi to treba da razumeju. Važno je da imamo dubinu, da imamo opcije, a da ne izgubimo kvalitet. Nije mogao Paunović da istakne 5 imena fudbalera koji će biti nosioci reprezentacije u narednim godinama. U ovom trenutku izlazim iz fokusa. Imamo igrače koji su puni bazičnih kvaliteta, tehničkih, fizičkih. Možda nije potrebno imenovati, moram da ih vidim. Jedno je kada posmatrate igrače sa distance, a drugo je kada imate interakciju, kada pritisnete tačke
da mogu da vam daju odgovore na pitanja, kako se ponašaju pod pritiskom kada situacija nije idealna, ispit karaktera. Razmišlja Veljko i o improvizovanom terminu kako bi bolje upoznao svoje igrače. Naravno da razmišljam, po pitanju internacionalaca će biti teško jer u najjačim ligama nemaju pauze. FIFA termini su uspostavljeni, ali za igrače iz naše zemlje možemo da napravimo tako nešto. Znam iz klupskog fudbala kako je kada si na drugoj strani. To će biti stvar na kojoj treba da se radi. To je dobra ideja koju sam ranije kao selektor hteo da sprovedem. Biće potrebna otvorenost u saradnji i naravno koordinacija mlađih reprezentativnih selekcija sa seniorskim timom je imperativ. Za mene su mlađe selekcije najveći izvor igrača. Bata, Gordan i Matke su za mene veliki izvor informacije i podrške. Ta komunikacija je prevashodna, to sam ja kratko vreme radio kao koordinator kad se završilo svetsko prvenstvo. Svi nivoi treba da se spoje po pitanju struke i selekcije, to je model koji se i u Španiji dugo sprovodio, a ja sam se u Španiji formirao kao trener. Pod velikim sam uticajem tog sistema. Naša generacija, svetski šampioni, su i dalje aktivna vrednost koju imamo. Moramo da nađemo način da izvučemo najbolje iz nje. Generacije od Kasiljasa su bili prvaci Evrope, olimpijski prvaci, a kasnije došli do prvaka sveta kao seniori. Taj put je jednostavno razumeti. Mi smo bili prvaci Evrope u 19, prvaci sveta u 20, još uvijek ih imamo. Moramo da izvučemo najbolje iz njih.